pazi, ne mogu mu ništa, trenutno mu ne mogu ništa. Dobro. Znaš kako će, promenio čovjek. Posle 2,5, posle 3 sata igre čovjek je rešio da igra zmaja. Pa to ovde će da bude lepa jedna. Prijatelju moj, ovde si rešio da uđeš u zmaje. Dobro, moram ovdje. F3 moram. Zanimljivo igra u liniju čovjek. Ali ljudi, ste tu, šta se dešava tamo? Šta se dešava ljudi tamo? Čovjek se zamisli, hoće u zmaja da uđe. Pa to, prijatelju, uđe u zmaja sa G6 ili G7. Daj mi šansu, brate, da te dobijem neko. Daj mi šansu da te dobijem, prijatelju moj. Koji ti ocipele broj? Čekaj, ole, 3 dama, D2 velika. Dobro. S H4, H5. Dobro, jednak da kažemo. Jednaka pozicija, igrana mnogo puta. Mnogo svega da kažemo kao zmaj, ali nije zmaj. Može da bude kao zmaj. Ali u veliku rokadu, 200 poteza, teraj vozi dalje. Znači, lik vodi 15,5, 13,5. Ja sam vodio 7,3, pazi. Ali dobro. Čekaj, rolovano veliko. Rolovano veliko. Kralj 2-1, dobro. Ne može na malu tek tako lako dode. H4, G4, može vrlo da zapadne u probleme čovek. Ne može tek tako lako dode na malu, pazi. Moje mišljenje. Mislim da ne bi smeo, za početak imam bolje vreme za minut. H4 i G4, sad smo ušli u to. Zašto ti ne bi mogao postići ako igraš ravnopravno s njima? Pa vidjet ćemo jednog dana, prijatelju, treba ti mnogo novca, mnogo para, mnogo svega da bi postao GM. Mnogo turnira, moram da igram bar 10 turnira godišnje. Ja igram jedan turnir godišnje i jako odigram taj turnir. Razumete, ligu, gospodine. Domi, 5-9-ki. Znači ja igram turnir jedan godišnje. Znači ja nisam ni amater, nisam amater, igraju više u parku od mene, razumete? Znači ja sam jednostavno ljubitelj koji voli šah i to je to. Moram pojedem jednom. Čekaj, ovdje ću pojedem. Moj pojedem je ovdje. Sedem skakač E2 i LD4. Skakač E2. Sa idejem LD4 da promenim zmaja. Igrano mnogo puta. Pa probat ćemo. Ako da Bog da postanem Inter za početak, da će Bog da postanem Inter. Da će Bog, to mi je želja i postaću Inter. Ali dobro, vidjet ćemo šta gde kako. Vidjet ćemo šta gde kako, gospodine. Hvala vam puno na podršci. Molim vas, zapratite me na YouTube, DTČS, na Twitchu, TASEVD, tako dalje i tako dalje. Ako vam treba trener šaha, analize, baze, engine-i, saradnik, sekundant da vam sprema pozicije, partije i tako dalje, slobodno me kontaktirajte na tasevdejan@hotmail.com. Naravno, on ide tamo, ja ću vamo. Igra dobra čovjek. Pazi, igra dobra čovjek, moram da priznam. LD4, jedini potez. Jedini potez. I onda, ako tu pa skakač F5, da provam dama H5, dama H6, zamutim vodu, on će da igra tamo, ja vamo. Znači, klasična, da kažemo, pozicija iz nekog zmaja. Dobro, moram da pojedem. Gde crni napada po celini, a ja igram ovamo, igram onamo. Prti skakač C3, skakač D5, skakač D5, skakač E6, dama C3, top G6, pojede, dama H6. Mogu tu da dobijem. Ima skakač F4. Ima zemljak skakač F4, ima, nema skakač F4. Top G6, HG, tu. Šta ćeš igrati s prvi potes? Šta odigrati? Preti dama C3. Naskakač D5. Naskakač F5, dama C3. Šta odigrati, sunce ti poljevi? Skakač D5, pojede. Ima to B8, visim tu. A5, A4. Zanimljivo. Ajde, mora se grčim. Moram da se grčim, ne vredi, nisam našao i ništa, priznajem. Dama C4, dobar potes. Dama C4, dobar potes. Možda tu, pa da pojedem tamo. Čekaj, ću tu da pojedem. Nisam vidio, priznajem. Znači, priznajem, nisam vidio. Možda je bio dobro, nisam vidio, priznajem. Top B3, pojedem. Top H5. Top H5. Top C3. Ajde da ti ne dam to. Čekaj, H5, otvori kantu za smeći. Ali
penal iskjer! Dođi kod neke zemljače. Tako je, prijatelju moj. Šah, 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 šah. Da li mogu da dobijem partiju? Šah, tu, šah. Šah, tu moraš. Šah, ovdje ću ti dam jedan za početak. I ovdje još jedan za početak. Na kralju 6, dama F5. Uf, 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 uf. Dama D5, šah, ovdje jedan. Ajde, ovdje jedan. Čekaj, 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 kako dobiti partiju? Kako dobiti? Nemam skakač D5. Možda imam skakač D5. Pojede, pojede. Nima dama C2. Šta odigrati? Moram da ga vrtim malo. Moram malo da ga vrtim, što kaže naš narod. Malo moram da ga vrtim, što kaže naš narod. Malo moram da ga vrtim, što kaže naš narod. Pa nemojte! Animali skjer, bre! Animali skjer, bre!